što smo i obećali na početku sezone, ovom pobedom u Vranju i zvanično smo novi superligaši, jedna dobra utakmica u kojoj je moglo biti još golova i mogao je rezultat da bude i drugačiji, ali smo još jednom pokazali da smo ozbiljna superligaška ekipa, ostvarili novu pobedu, 13. utakmicu za redom, završili bez poraza i na najbolji mogući način stavili Šabac na fudbalsku mapu u Srbiji gde mu je realno i mesto. Ovom pobedom nismo završili posao, ja sam rekao igračima posle utakmice, imamo još dve utakmice i u te dve utakmice hoćemo da overimo i prvo mesto i da nastavimo ovaj niz nepobedivosti. Pozvao bih u nedelju sve ljubitelje fudbala da dođu, pozdrave šampione, pozdrave igrače koji su zaslužili njihovu podršku svojim odnosom, igrom i u krajnjoj liniji rezultatima, i volao bih da vidim ovaj pun stadion i da posle utakmice svi zajedno slavimo ulazak u Superligu i prvo mesto. Slavilo se sinoć do ranih jutarnjih časova, oko 5:30 smo stigli, smo se vratili u Šabac, a utisci fenomenalni. Ušli smo u Superligu, obezbedili smo to, znači bodovno. Sad nam preostaje u nedelju da odigramo utakmicu kući protiv ekipe Bežanije za plasman, znači da, to jest prvo mesto, da i to obezbedimo, da podignemo pehar i ništa, eto, ovom prilikom da pozovem navijače da dođu u što većem broju. I to je to, ne znam šta još sam pod utiscima, verujte mi, znači ne mogu da, jednostavno, ovo je jako veliki uspeh za sve nas, još nismo možda svesni šta smo radili, ali... Rekao si da je tvoja želja da se napuni stadion? Da, moja želja je da se napuni stadion. Rekao sam to kad sam bio u emisiji u utorak, mislim da je bio ponedeljak. Nadam se da će mi se ta želja ispuniti, da će doći što više Šapčana i očekujem ih.